Ozbiljna fotografija. Jeste vidjeli prošle nedelje, liči Neša Bridges na Đokovića? Liči. Jer da vas čudi, pitali ste svi od prve zašto Neša tako dobro zna kineski. Znate to? Ajde da ga pitam, vole s veliki aplauz za Nešu Bridgesa. Dobro večer. Dobro večer. Reci mi Nešo, evo ja ne smijem da te pitam onda, kako ti znaš tako dobro kineski? Pa živeo sam sa njima, tačnije radio sam kod njih u dućanu, radio kod njih, a gore im plaćao gajbu, oni su mi izdavali gajbu. Gore su imali 2 gajbe, ja sam bio u sredini i oni su bili pored mene kao još 1-2 gospodina pored. Čekaj, ti si radio kod njih i oni su ti plaćali neku platu? Da, namazani su Kinezi vrlo, da. Ja sam radio kod njih i onda sam im plaćao gore kao kintu, znaš. Tako sam radio... Kolika ti bila plaća? Po 150... 150 evo? Pa da. Čekaj, i ti si živeo tu iznad radnje? Da, i slušao sam kako vode ljubav posle 12, to me baš deprimiralo. Čekaj, delio si, čekaj, tvoj stan se graničio sa njihovim stanom? Tako je, a zidovi su bili toliko tanki da ja otprilike kad sečem luk, oni plaču u susednoj prostoriji. Ti sečeš luk, a oni plaču u stanu pored? Čak mi je dolazila kao, ne sad, na luka, cakadona. Uvaži, nema frke. Čekaj, tu su bili muž i žena u stanu pored? Muž i žena, da, i voleli su tako ponekad da vode ljubav. U stvari, svako večer su vodili ljubav. Posle 12? Posle 12, da. Čekaj, kako to zvuči, molim? Joj, pa, to njeno famozno, kad ja treba da legnem da spavam, da bi radio kod njih dole, zvuči otprilike ovako. Prvo se čuje to njeno. Pa onda ovako. Pa onda on. Pa si mogla spavaš uopšte? Ne, nikako, pogotovo to njeno me. Dobar zvuk. A zamisli da si još imao, na primjer, u stanu, s druge strane još neki par. Pa da, s druge strane isto tako bio... Čekaj, imao si kao par iz druge strane? Pa da. I isto su zidovi bili tanki ko iz papira. A ko je bio u drugom stanu? Pa u drugom stanu su bili dvojica baš onako gotivaca, 2 drugara, onako baš prisna. Često su išli tako i bajkovali, mislim, on je vozio rošule, zvao se Milojica, ali ga ovaj zvao Mikice, kao Mikice, a on se zvao, ovaj drugi se zvao Dalibor koji je vozio bicikli, onda tako, idemo da bajkujemo i tako voze tako rošule, znaš, u onim trikovima i tako, baš su bili super, nisu bili loši ovako, mislim, dobri su oni inače. I onda tako isto posle 12, nekad danima i oni su, ta 2 drugara prisna su vodila ljubav u stvari. Pa da. Kako se to čuje? Pa prvo se čuje to Milojicino famozno. Pa se onda čuje Radoslav. Jesi Šerić uopšte spavao? Ne, nikako. A šta ako su budni jedni i drugi? Pa da, nekad su se često, da kažem, susretali. Vodili su ljubav u isto vreme, tako otprilike to bi zvučalo, prvo se čuje ona se čuje. Me! O, ne. Me! Pa jesi spavao uopšte? Ne! Preselio sam se odakle, preselio sam se! I posle kako čovjek zna kineski? A odatle naučio veštinu vođenja ljubavi. Neša Bridges.